Bivši ljubavni par je noćas iznao sav prljav veš iz veze. Nisu želeli ni da se pozdrave u studiju. Darko Tanasijević je noćas ugostio Stanislava Krofoka i Mijon Jovanović u emisiji Narod pita. Ovo je bilo njihovo prvo suočavanje pred kamerama nakon realitija. Gledaoci su imali prilike da se uključu uživo u program i da razgovaraju sa bivšim realiti učesnicima. Takođe, voditelj je čitao pohvale i kritike koje su im upućivali korisnici društvene mreže X. Satkan od zlobe i mesa, porodicu dovodi do stresa. Izabrala je pesmu i karijeru da se uvuče, Ša nema barijeru. Ja te vo, rekla je Stanku, ali je kod Ša pronašla banku. Ne sluša mamu, tatu i baku. Nije problem ni da budu u braku. Sve zarad višeg cilja, a ljubavi nema. Biće i Ša i još jedna šema. Da uđe u elitu 8 i prevari Ša kao Stanka. Nisu strani starci, jer je bitna banka, pročite Darko pesmu koju je jedan Mijonin hejter napisao na aplikaciji X. Možeš to mnogo bolje, ovo je osrednje. Kada se budeš više potrudio, dobit ćeš pohvalu. Ja nisam osoba koja vara, to što mi se desilo jednom u životu da izađem iz veze u kojoj sam bila varana, a to niko ne uzima u obzir, rekla mi ona. Znala je sve, samo se sad pravda. Njoj je tad odgovaralo, pa nije pričala i raskidala, rekao je Stanislav. On bi voleo da bude gospodin savršen, bezgrešni. Ja sam samo dan, dva pre karantina videla da me on vara. U automobilu sam mu priznala neke stvari, nisam to tako doživjela, nisam mogla da povežem da me sve vreme varao, to je kao druga osoba, rekla mi ona.